Stare, dobar dan. Dobar dan. Još nekoliko sati putuješ. Da, putujem za Beograd, sutra za Mađarsku. Sutra putujete. Pre evropskog prvenstva bio si u Brzeću na pripremama, čuli smo se, objavljivali. Kako su protekle pripreme? Pa pripreme su super protekle, mada imao sam povredu koja me dugo prati. Opet sam nogu... To je ono iz Subotice, a tako? Da. Istegnuo sam opet nogu, ligamente, imao sam probleme, bandažere sam stavljao iz tjeznike i nekako sam trenirao. Tebi je noga, za razliku od boksa, sigurno veoma značajna, tako da bitno je da na evropsko prvenstvo odeš, a da si siguran da će noga izdržati. Pa nadam se da hoćem, a da još imam bolove. Imaš bolove? Da. Otok nema? Pa onako. Pa dobro, sad si u reprezentaciji Srbije, pretpostavljeno će biti kontrola, bit će terapije. Pa hoće, da prođe prvenstvo, pa ću to ćemo sanirati. Kako se utisci tvoji, kako se radilo tamo? Ti si ovde radio sa našim ljudima, sve okej bilo? Jeste, super, šest trenera su bila tamo, stvarno sve super i hrana i sve je bilo odlično. Si osjetio da u nekim elementima možda si sada bolji nego što je bio? Svaki trening, svaki meč donosi nešto dobro. Jeste. Kondicija, sve i tehnika, baš na svemu smo isto. Jesi fizički? Jesu. Nikad spremniji? Nikad. Dobro, u tom kickboksu, zna se u boksu kako je, ali u kickboksu, ajde, neće čuju ovi protivnici. Šta smatraš svojim najjačim oružjem? Pa kolena. Kolena? Da, pošto sad radim K1 disciplinu, to je, kolena su dozvoljene. Udarci na ovom? Pa isto, low kickovi, sve, middle kickovi. Kako ove ruke koje razbijaju u boksu, kako se služiš njima? Super, odlično. Kojom, desnom jač? Levom. Levom? Pa i levom i desnom. Levi direkt, levi kroše, šta? Aperkat. Boga mi dobro. Dobro, pretpostavljam da otprilike znaš, ako uopšte znaš, ovo je prvo tvoje najveće evropsko takmičenje, ali tako? Dobro. Kako beše, ti si počeo kad da treniraš? Veoma brzo si stigao do evropskog prvenstva. Pa, ja mislim da oko dve i po godine. Dve i po godine. Tu si radio sa Marijanom kickboks, sa Pedom boks, imao si punu podršku i direktora škole, profesora. Školu si završio, sad ćeš na maturu. Školu sam završio, da. Dobro, bilo bi dobro da sve ide redom zajedno. Malo pre sam počeo to. Otprilike znaš ko su dobri u juniorskoj konkurenciji u Evropi. Pretpostavljam, Rusi sigurno. Pa da, u kategoriji ja mislim da imam dva Rusa, Hrvate i Francuza, ja mislim. Rusi su favoriti, Hrvati Rusije. A ti Mađari tamo, oni su domaćini? Mađari su isto odlični. U boksu su isto baš odlični. U tim pojedinačnim sportovima, ja obično i sa Urošem kad razgovaram, veoma je bitan žreb. Da se ne namiriš u prvom, drugom kolu na nekoga od tih bivših evropskih prvaka ili aktuelnih evropskih prvaka. Pa, ali uglavnom nikad nisam imao sreću sa žrebom. Jel' tako? Da. Hajde vidimo sad, neka bude tako. Kad imaš kalendar, odnosno protokol, kad nastupaš prvi put? Ne zna se, još se ne zna. Ne zna se kad se. Počinje 26. u nedelju. Da, tad je, mislim da je tad merenje ili je 25. merenje. Nemaš problema s kilažom? Ne, super teška. Da, tu iznad 91, je li tako? Dobro, se osjećaš dobro s ovim kilogramima? 103 kile. A? 103 kile. Dobro, Sale, čućemo se, pratit ćemo, očekujem slike od tebe, pa ćemo pratiti sve dalje, kao i uvek. Ja ti želim srećan put, vodi računa, leči nogu, pa ajde, neka bude tamo do polufinala, finala, a u finalu ćemo vidjeti. Sale, srećno, ajde, samo napušta.